I ono što možemo da uradimo u Novom Sadu za početak je da centralizujemo sve one javne nabavke koje su slične ili jednake za sva javna preduzeća i javne ustanove. Dakle, svi nabavljaju i papir, svi nabavljaju i toner za štampače, svi nabavljaju i neku kompjutersku opremu. Ako idete na centralizaciju takvog vida javnih nabavki, onda će automatski to biti jeftinije za budžet pod jedan. Pod dva, moći ćete lakše da kontrolišete javnu nabavku jer će se dešavati na jednom mestu, i pod tri, bit će jednostavnije i ponuđaču i onima koji se javljaju na konkurs jer će znati da šalju dokumentaciju na jedno mesto, ne na pet mesta. Dakle, to je prvi korak.